protestuju protiv gradnje akvarijuma. Idite, kopajte, radite nešto pametno, umjesto što ovdje landrate, lopetate i pravite haos. Da pogledamo, prilog broj 6. Gradnje u parku. Ja ću sada pokušati da priđem da vidim šta se dešava. Pitaću članove zbora u čemu je. Dobro jutro, uživo smo u programu. Želim da vidim, vi ste protiv ove grupe ljudi koja stala i... Sine, vidi srećo, da ti ja kažem, sine. Nek zasuču rukave, pa motike u ruke, srećo moja, pa idi pa kopaj, radi, a ne uzme i stoji tako u ladovini. Jel znate protiv čega su oni? Jel znate šta su danas došli da urade ispred sekretarijata? Oni podnose žalbe protiv izgradnja akvarijuma kod parka Ušće. A protiv akvarijuma, što, sine? Jeste ih pitali zbog čega su oni... U krnjači vodovod. Pa ta krnjača, sine, nije od juče. Stani. Jel možete vi da objasnite, gospođi, zbog čega ste vi danas ovde, šta vi tražite i zbog čega... Ne objašnjava niko, sine. Neću niko da mi objašnjava, sine. Ali motike u ruke, gospođe. Pa idite, kopajte. Da vidimo. Jel vi volite da sedite? I kopala, i vukla balvane, i sve živo radi. A jeste sadili drveće ili sekli? Boga mi i sadila, i sekla, i sve živo radila, i radila... Više ste sadili, jel tako? Bravo, bak. Pa nećemo seći drveće, jel tako? To mi kažeš baka. A šta Evo si i ti? ja sam bak. Pa onda Dobro, kaži, ali gospođo, oni... a ne bak. Majko moja. Zamislite vi, postoje ljudi koji se bune protiv gradnje akvarijuma.